šao da sa nama. Pa znaš šta, prvo ti, ja i ti se faktički ne znamo, eto, smo se čuli 2-3 puta telefonom, lepo si me ubedio, prvo sam valjda odustao, pa si me ti, fino si mi objasnio neke stvari, kao mlad čovjek vidim da si želja nekih informacija, ja opet nisam pun informacija, ali možda mogu da doprinesem da se ispuni tvoja želja. Pa sad ovaj policijski sat i vanredno stanje, znaš, imam i ja pomalo promjena raspoloženja od svega toga i u suštini generalno ne volim intervjue. Znaš, meni je to pomalo opterećujuće i što bih ja sad jednostavno rušio neki svoj bioritam. Evo, recimo, na primjer, ja sam noćas automatski malo slabije spavao. Znaš, tako da ne volim to da urušavam, kao borim se za svoju energiju, za svoju onako što veću radost u životu i onda ne volim to da kvarim. Doduše, ne kažem da su intervjui ti koji pogoršavaju tu energiju, ali zbog toga sam posle, ne znam, odustao intervjua, pa bi posle bilo krivo, tamo sam teo tebe, ja ponovno znam da ipak radimo intervju, a ti si me nazvao i rekao, ajde, nema što da pričam, uradit ću intervju, to je to, da ne dužim sa tim, tako da, ok, drago mi što sam tu. I meni je drago također, ima li možda tih očekivanja kada čovjek zna da će izaći pred kamere, koja nametne sam sebi? Pa, verovatno, ja sam imao prilike najviše kroz košarku da budem pred kamerom. Kasnije sam ja već, tako reći, namerno izgubio tu naviku. Kada sam osetio, posebno su mene startovali, ne znam, ljudi za emisije neke ili eventualno intervjue onako malo gde ti opipavaju privatni život kroz neku žutu štampu. Ja sam ubrzo to osetio da mi to ne prija, da jednostavno ne želim da budem toliko zastupljen u javnosti i da se malo izgubim u masi, ako je to moguće, s obzirom da sam 20 visok, to nije baš tako lako moguće. Ali da, zaboravite malo ljudi i to zna i da prija. Kao što je znalo i da prije kada sam bio u nekom napunu svoje neke, da kažem, popularnosti kao košarkaš. Ali, šta beše pitanje za to? Idemo dalje. Idemo dalje, zato što ću te pitati. Zapričamo se, pa onda to je sasvim normalno da...